šta bi bio viši autoritet? Pa recimo da ste vi šef u nekoj firmi, recimo da ste šef prodaje i da imate firmu koja sa vama sarađuje i sad pregovarate sa nekim iz menadžmenta iz te firme koja hoće od vas da nešto kupi i dolazite do situacije u kojoj neko traži određeni ustupak, recimo nižu cijenu, popust, kraći rok isporuke, bilo šta što vi niste spremni da date. U toj situaciji možete da se pozovete na viši autoritet i da kažete, znate šta, ja bi vam izašao u susret, međutim ne odlučujem ja sam o tome, a trebalo bi da se s nekim konsultujem. I ovdje je recimo mnogo bolje da kažete da treba da se konsultujete sa nekim neodređenim nego određenim. Evo objasnit ću šta to znači. Recimo možete da kažete treba da se konsultujem sa direktorom i to je situacija u kojoj možete da padnete u zamku jer će taj neko reći pa evo ajde dok ovdje sjedimo pozovite direktora da vidimo šta će on reći. A mnogo bolja je varijanta da kažete znate šta moram da se konsultujem sa svojima u rukovodstvu. To sa svojima u rukovodstvu je množina i sagovornik ne može da vam kaže pa evo pozovite svoje rukovodstvo pa da vidimo da li možemo dobiti nižu cijenu.